Ja sam Arafat, vi gledate Loud Pack Zone. Više mi je pun kurac bavljenje muzikom za koju neko sere kako mu je pun kurac davljenje ulicom. Pa mislim, brate, ovde je sve nekako očigledno. Ne odnosi se ovo na pun kurac bavljenje muzikom, već na ovo što ljudi seru kako im je pun kurac davljenje ulicom. Ovde je sve jasno, nema šta tu nešto specijalno da objašnjavam. Ja mislim, brate, da inače muzika sva ima jaku struju koju vuče odatle, jak koren koji vuče odatle. I nisam sad uopšte da sam isključiv da govorim da to samo treba da se nalazi tu. Jer isto tako i ta muzika sa ulice može zabavlja ljude, vrate, i što se kaže, muzika iz klubova može da pogodi ljude, tako da samo sam u fazonu da treba da se prenose dešavanja i odatle, definitivno, to je to. Na šta misliš to Ćale, mislim sine na pare, moram da pohvatam sve te ptice za kavez, pa palim dalje. Ovo je klasičan onaj reperski razgovor s nerođenim detetom. Znači, ovde se odnosi ptice za kavez su lova i one treba da se povataju što više da bi bile u kavezu, to je to. Mi smo pravi, tako kažu, u Beogradu ne praviš keš na tiražu, radim rep samo za braću, tražiš prave stvari, svrati na Kolumbijanu. Dobro, ovo je bio Blowin' Manifest remix, brate, 2010. čini mi se. Joey Barton se zvao, tako da to je malo onako gasolinica, nema tu ništa sad specijalno da se objašnjava, mislim, sve je vrlo jasno. Pa to je nadimak, da kažemo, Karaburme još od, čini mi se, 80-ih godina, jer zvali su Mala Kolumbija, jer je kao bilo opasno, puno droge i sve ostalo. Sticajem okolnosti korišćena je dosta ta neka, da kažem, atmosfera u medijima i kasnije kad je to ljudima odgovaralo da zastraše malo ljude, da na kraju krajeva ubijaju i cene nekretnina tamo, pošto je u jednom trenutku baš postalo popularno pre nekih 10 godina da se izbacuju tekstovi kako je ljudima strah da izađu napolje, da decu puste napolje i sve ostalo. Naravno to nije tako, ali eto, ta atmosfera neka sigurno da i dalje postoji, jer koju u svakom siromašnijem kraju zapravo imaš, realno je da se određena količina mladih okrene više ulici, s obzirom na to da ako svedemo to na proste činioce, najbrži način im je da kupe patike od toga. Odluči se da li si reper ili si pevač, to što proizvodiš ti zvuči kao ja kad kenjam. Ovo je, brate, baš davno isto, pre 10 godina, ali vrlo, vrlo interesantno se ispostavilo. Nije to baš toliko očigledno koliko deluje, ali nek shvati kako ko hoće, to je to. Znaš kako, brate, ljudi se nakače na neki talas koji ide, jebi ga i to je to, znaš, nema tu mnogo računice, ali konkretno nisam ja tu, drugačije to malo nego što deluje, to je poenta. Jedva na jedno oko, sam si pravo, čak i Emo De Niro sad viče bravo, bravo, ovo je iz iste pesme, jebote sve. Pa dobro, ovo je isto, brate, De Niro je tad imao neku pesmu, brate, bravo, bravo. To mi je bilo nešto, brate, u tom trenutku pogodno kao neki reperski punch i nešto, tako mi se namestilo. A Emo De Niro, mislim, to je samo po sebi, to baš ne znam šta ima da se objašnjava, brate. Krivo mi je što vas nisam jebao ranije, pa puta 6. Neće da ga pipne, ljudi pomislit će enac, a voli ga kao kurve obiliće venac. Ovo je baš, vrate, bio hit koji su slušali ljudi koji slušaju različitu muziku i čak ironija. Bio je rara, seća se na promociji Papir cvet makaze koja je u isto vreme bila kao još 15 dešavanja to veče u gradu i tehnički nije bilo ni moguće da to bude kako treba ni ništa. Sećam se da je to isto veče su me zvali ljudi sa nekih urbanih mesta i s nekih, brate, fancy mesta, da je ta pesma išla baš to veče kad je meni puko bio taj koncert i to mi je bilo mnogo zanimljivo u tom trenutku. To je nastalo iz bukvalno ble.
Nešto je bilo ono, neka priča je bila nešto i to je samo krenulo jer već sam slušao nekoliko godina trap i to i onda mi je bilo ono, nešto mi je zazvučalo to ko da treba da bude, baš nije bila nekakvo razmišljanje. Te uglavnom takve sa tim catchy hookovima su i nastajale tako ono, za ono sekunde, ovo je to, idemo pakli. Ćao. Dobro, jebi ga, tu ima i ta kao obična verzija i ova remix i to. Remix sam kasnije bio napisao naknadno namenski za remix, nije ista strofa, ali nije nikakva specijalna inspiracija, samo je ono uletelo što se kaže. Terala bacam freestyle i to onaj sa MTV-a kojim jebe mater nisu nam dali ni dinar. Ovo je vrlo interesantno. Zato što se odnosilo, kako se zove, ne na naravno freestyle battle i to, nego što u tom trenutku, naravno, borbe s vetrenjačama sa autorskim pravima i svim ostalim sranjima, koji su nešto kao krenule se dešavaju da se makar neka pravila, ono, u naznakama vide. I naravno, s obzirom na to da je u tom, da kažem, polju delovanja bitno u tom trenutku, naročito bilo da li je nešto nacionalna frekvencija ili nije, a konkretno MTV u tom trenutku bio regionalna televizija i sve to i mi smo imali spot, moja grupa Black Ring Crew, imali smo spot koji je tamo bio nešto drugi, najgledaniji, 3 meseca za redom, najviše glasova, bla bla bla, ovo ono, ne znam šta. I od svih tih emitovanja na kraju nije ništa zapravo nije zavedeno kao da je emitovano, niti nikakva, ništa se nije desilo od toga, tako da je ovo bila konotacija na neki sistemski problem, proceduru, kažem. Posle žurke su mozgovi polovni ili gleda Vajferta i peva kaži zašto me ostavi. Dobro i to je, mislim, isto vrlo jedna realna scena. Jebi ga, vreme danas, ono, čime god da se baviš, u suštini, mnogo si napet, radiš, stresno je dosta i jebi ga, ljudima su mini odmori postalo to da izađeš i da se polupaš, jebi ga, i onda, brate, taj neki moment kad posle se preračunaš i to, otko znam, recimo da se to odnosi na to. Ali isto je vrlo precizno rečeno, nema šta da se objašnjava, ne. Jer trip jednog klinca kad postane deo snova je moment kad te boli kurac za pojam lova. Ovo mi je jedna od najboljih pesama sigurno u životu i uvek se ono naježim kad je repujem uživo. To iskoristio sam rep. Ovo je u stvari istina, jebi ga, ja stvarno, znaju ljudi koji me znaju od kad sam bio klinac i kad sam krenuo, pošto sam sa 13-14 godina krenuo da repujem, da meni stvarno nikad nisam imao ja trip neki sad nešto da sam zamišljao neke sad glamure, karijere, pičke materije, meni je stvarno najveći gas tu bilo da pravim tu muziku i mislim na kraju krajeva i sad samo jebi ga, vreme toliko ne dozvoljava i u suštini super su nastupi, super su koncerti, super je ovo, super je ono, super je naravno i da imaš neku lovu kao toga i dobro dođe kad dođe, ali generalno nekako je meni bar sve vreme ostao jedan isti trip, a to mi je da moment pravljenja te pesme mi je nešto neprocenjivo i nešto što ne može da mi zameni ništa drugo. I mislim taj hemijski moment u mozgu mi je ne može da mi se poredi ni sa čim. Eto, rekao sam da recimo ovu pesmu kad nastupam se naježim i to, ali generalno koliko god da imao sam i jebem li ga sigurno preko 100 koncerata i ovo i sve u svemu kapiram da je i dalje mene najviše vozi da pravim tu muziku. Eto, opet kažem, truo sam do jaja što se više ne bavim time u poslednje vreme, ali popravljamo i to, sprema se novi album, tako da... Ovde svi mrve headove, ovde svi mrze kerove, ovde svi roditelji vole lekove i omladina voli rejvove. Ovo je isto jedan od onih refrena koji su nastali za sekund. Poklopile su se neke stvari pa su ovi delovi mog albuma postali izuzetno popularni, ali u suštini ovo je isto rap, jebi ga kad pročitaš tekst i to, mislim, vrlo je očigledno na šta se misli, okej, to jeste u toj kao nekoj formi, ali to je i dalje, vrate, neka poruka, vrate, neki hook koji se ponavlja i nešto što je postala na neki način neka mini mantra, neki interlude sa albuma koji ja, recimo, na nastupima kad izvodim još, izvedem na kraju u nekom miksu i to i ljudi svi, vrište, skaču, deru se ovo, tako da očigledno da je ostavilo nekog traga. Sad jebem li ga o posledicama drugi put, vrati. Hoćeš šake pare, makar i na kratko, jer čuo si da ona voli evre. Mada mislim da bi plako da njen dečko CZ99 prisloni na tebe. Mislim da isto dosta očigledno i jasno. Nema šta za ovo da kažem, ovo je baš 1/1, jebi ga. Vrlo jasna računica, vrate, svi znaju, vrate, kako i šta, to je to. Ja blejim u svome hudu da svako poznaje magiju vudu. Ima i još dobar deo posle i naviku tvrdu da linijom lečima murluk. Tako da to je u stvari vudu magija,
Stoje, brate, ubrzani načini rješavanja, brate, nekih stanja, jebi ga, i onda se igraš sa sobom ko sa vudu lutkom, to ti je to, bockaš dokle možeš. Mala sirena, Pepeljuga, Pocahontas ili ne? Mala sirena, Pocahontas, Pepeljuga.